pokušao da nađe opravdanje, Marko Smahčić pre samo nekoliko dana okončao je višemesečnu vezu sa Viktorijom Mitrović i odmah uplovio u novu sa Marijanom Zonjić. Iako je Viki tvrdila da je to ne pogađa i da nema problem sa njihovim prekidom, očigledno nije tako. Ona je jecala i plakala u dvorištu dok ju je Marko grlio. Kako me voliš ovakvu? Pitala je Viki, volim te, samo, nisam otišao zato što drugog više volim. Uhvatilo me je pijanstvo i bilo mi je interesanto. Nisam ja pametan, sve mi je malo, ne znam, krivo mi je da te gledam, boli me. Osjećam se kao da treba da se sakrivam, jer mi je teško zbog tebe, neko poštovanje. Možda će to malo da se smanji, govorio je Marko. Kod tebe ne postoji, kod mene će da se smanji vremenom, jer kod tebe ne postoji. Šta da mislim? Pokazao si, dodala je ona.